Imaš jasno. Evo sad dva ljubimca. Ne mogu bi odmah nekad. Šta ih je kod da i 50 pustio? Čekaj, piše li? Možeš slobodno, nema šta. Čeka se pokuć. Šta je pokuć? Nek se nameste minut, ja. Nemoj ti odmah start. Šta, čim sam uvjeta, nema šta. A šta ti? Evo ga je. Evo ga što je mi bili već tamo. Nekaj ostaje u puškove. Ovo je jeo. Da je bio jučer na zemlji. Ima i to, nema ovdje Pere, tamo su bilo trpavaju se. Koji? Dok si izrupljivaš? Fali Da je udaren. mu i ferom. dobar gol. Nas oni vratili. Ne mogu da oni se više bore sa vetrom nego što... Nemoj onaj lep. Ženka, ta plava je Ženka. Nije. A? Sve mužjaci. Vas krenula. Rajko plavu pio. Tamo ležiš. Ove godine primatna leženja. Hop, hop, hop! Dve. Promaš se,